Ovo je naočigled jedna lepa reka koja bi mogla da se mresti los. To je bilo tako do pre nekoliko godina. A sada je ostalo od te reke samo ovo parčenco stotinak metara gde losos ne može da se izmresti, ali ga ima u ogromnom broju. Ima ga i u moru dole. A on pokušava da pređe ovu hidroelektranu, što je naravno nemoguće. I zaglavi tu dole. A nekada je ovde tekla reka. To su išli lososi, najnormalnije. Evo ga staro korito. Išli su rekom do jednog jezera koji se nalazi oko pola kilometra uzvodno. Pa onda ide prelep deo reke koji dan danas teče normalno između tog jezera i još jednog jezera iznad. Pa onda iznad tog jezera ima reka i tu su sve prolazili lososi, bilo ih je u oba jezera i u reci i u svim pritokama. Sada, nažalost, nema ništa od toga. Dobra vest je što su ljudi iz ovog kraja tužili državu što je napravila ovu hidroelektranu bez da je ostavila prolaz za ribe. Tako da se nadaju da će to dobiti na sudu i da će tu nešto da se promeni. Pretpostavljam da neće da sruši hidroelektranu, već će da naprave neku riblju stazu ili će bar ovde da ostave neki biološki minimum. Za sada nema ni kap vode.